Ja ću mi će ono jak nosa. Nemoj, ajde, daću ti ja nešto svoje. Se krznem, ona je... U njoj je najtopuje. Miki, ajme. Pošli smo kod tebe, ja. Ja sad kažem, idemo ispred apartmana, sjest. Hajmo onda unutra. Gde pridrži, da uzmem. Hajmo unutra, hladno je. Čekaj, da uzmem nešto. Češćemo našto. Hladno je mnogo, vrzre. Ja ću sad jako. A što ne možemo unutra? Tamo obuća opija. Duks plavi, evo ga. Šta će ti duks? Da ti obučeš plavi duks. Ne mogu da obučem. Što? Zato što neću. Pa hladno je. Neću, ići ćemo unutra. Pa neću unutra što sam obukao jaknu. Ajmo sjest napolje da udišemo vazduh malo. Obučeš ovo? Ne, daj mi crveni prsluk, ne. Nemoj to. Što? Nemoj opucanje sad. A što? Nemoj sad je opucanje. A zeleni? On je u sobi, ili da? A što ne bučeš ovo i na ovu bubcu staviš? Pa kako se to bulači? Treba da skinem ovo. Pa da, samo skin bubcu. Stavi to mi kako ovo. Evo, ti mi stavi. Da će biti večer, spite njima da neka hoće. Neće. Od koliko je danas? Da. Antan, gde sto ispred apartmana? Možemo gore. Što, pa ajmo. Nemo, moramo sjediti, ne možemo jedino jednom pored drugog. Pa ima, ima mjesta ovdje na grbu, ima. Ima mjesta tu da... Ne, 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 smeta tebi nama. A ne tu kod belog, samo da sjedimo. A moramo da sjedimo... A ne, moramo da sjedimo jednom pored drugog. Da. A jebote, više lisice ovdje, šta je ovo? A daj, druži. Ajde, tamo, sjedi na ovom stolicu. Na koju? Tu. Ne mogu da izgreš ovako do kraja, jel' ti ja? A, mogu kurac. A sam mislila da je to uslov. Šta je? Što, što je? Šta će mi biti, jebote? Vičem, ma daj, rekao, jebote. Misleći se malo šta je. Misleći na lisice, čuj šta je. Pričamo o lisama, kako nam je teško. Ja kažem, ma daj, kažem, ma šta je. Eto, pao avion sad. Bože, pomoći. Pričaj na šta ide.
stegla me ovo, bok te jebo, moguće da me steže ovo oko, jebem ti. Ali... Nemoj. Bolje da ne pomjeram ruku. Previše ljudi, ne možeš, nemaš gdje ni sjesti, nemaš ništa. Nemoš ništa. Nemoš ništa. Ne, šanci. Kako ima ljudi, jebote? 50 i nešto. U maloj dubiozi. 15 ljudi se... Ma kakvi 15? 20 ljudi napolju ih nema nigdje. Uopšte. I više. Šta je? Opet ti mene pitaš šta je, evo te. Šta će biti, čovječ? Ni ništa. Razmišlja malo. O čemu? Pa onako o svemu. O čemu? O svemu. Jel se ti spredašan? Zašto? Ništa za tebe ne razmišljam, nego ovako. Ja mislim da će u četiri biti neki sastanak. Ma ne vjerujem. Ili neka igrica. Pa, prije to nego sastanak. Ne znam koliko će trajati ovaj zadatak. Kad ćemo znati šta će biti. 7 dana rekao Milan. Misliš? Da. On pročitao pismo, šta se... Ili si ti slušao? Ko pročitao pismo? Ivana ili Milan. 7 dana. Nisam ja to čuo. Da. Ja to nisam čuo, majke. Života mi. Šta da radimo? Pa ništa, što ćemo? Moramo poštovati ovo. Viš da je kaznilo Mikića nedeljno. Ja sam se iznervirao zbog onog sinoć i ovo danas i sve me sjebalo. Ne volim to, odmah se osjećam zakočeno, odmah imam kočnicu za reality, za zajebanciju, za sprdnju, za komentarisanje, za sve. Jer ne znam više, zato i ne ulazim. Evo, sad sam stigao maksimalno. Šta zato i ne ulaziš? Zato nekad i ne... I razmišljam nešto šta da kažem, šta da ne kažem. Ne znam kad kažem ovako, kako će se protumačiti. Ako kažem onako, kako će se protumačiti. Tebe mrvica fali da te upali. Ma ne treba te niko ni paliti, ti se upališ sama. Još ako te neko malo sam potkriši, gotovo je. Razmišljam, konstantno sad razmišljam u svojoj glavi. Koji je najlakši način da ne dolazi do ovakvih scena.
I ne, znaš, rješenje mi je ono, bukvalno da skočimo u bazin sad oboje. Eto. Ne vidim rješenje, o tom se radi. A skroz drugačije zamišljam percepciju cijelog i realitija i našeg odnosa i boravka ovdje i svega, razumiješ? Ne mogu pomisliti da se ovakve stvari već mogu krenuti ponovo dešavati, zato što ne dajem povoda za to nikakvog. A ko daje povode? Pa ne znam, očigledno u tvom mozgu nešto se desi i da se povod sam, sad da li je to šta je, ne, nemam pojma. Ništa, opusti se i radi kako misliš. Ma ne, ja kad ja radio kako ja mislim, znači bilo bi 100 puta bolje i tebi i meni. Ali ne mogu raditi kako ja mislim, jer me razumiješ. Ajmo oko tvariti u pubu. Šta ću u pubu? Da me mali izmasira čovjek. A ne može čovjek sad rekuti. Može. Došao je. Pa kako će te on masirati? Lepo. Ajde. Ej, jebko. Ništa ne razmišljaj, radi kako misliš. A ne mogu remeti me u glavu. Pa ne mogu remetiš i ti mene u glavu. A je, pa to ti pričam ja, razumiješ, to ti pričam. Ja znam da će tako... Sad, zbog takvog puna ne viči. Pa tako je, ovo je minimum što se ja mogu... Ponašaš se kao seljak neki ne viči. Pa to, tako je moje ponašanje, ovo je minimum što se mogu ponašati. Nervozna sam bila. Ma znam, ali svaki dan ćeš biti nervozna. I uvijek će doći tako. Evo. Sad šta da uradim? A ništa, šta? Nismo ni prvi ni posljednji kojima se dešava to.